I zdravo svima, dobrodošli na naš novi video. Danas radimo izazov koji smo same izmislile, a to je pegla challenge. Vidite, imamo dve pegle. Imamo 3 majice i nemamo vreme, nego koja prva ispegla sve i lepo sklopi, ne mora da se, pošto vidite majice su onako okrenute, samo treba da ispegla i ovako da sklopi, mislim lepo da sklopi. Da ti znaš da ćeš da kažeš. I ona je pobednik. A šta će da uradi onaj ko izgubi? Ajde on sam nek pravi ono. Može. Može. Lele! Ali teško? Pa ne znam, prvi put spremam. Dakle, dogovarali smo se. Onaj ko izgubi, on treba da napravi jedan kao... Shake. Nije shake. Smoothie. Kao smoothie, ali cheesecake. Cheesecake u čaši u obliku smoothie-a. Šta god. Dakle, počinjemo. Ali ti odgovara? Ali... Imaš tu mesto. Čekaj sad. Mogu ja da prebacim ovo svoje ovdje? Naravno. Čekaj, a mogu da stavljam ovdje da ređem? Kako? Ne. Pa kako da vadim onda ovo dugo kad uđem? To sklapiš. Neće da ti pomažem, ne znam. Dobro, ajde. 3, 4, sad. A nije fair, ti imaš lakše majice. To postoje lakše teže majice. Da. Kako te vrati? Čekaj. Nema toga varaš, neću da se igram. Ovo se ne važi, pa nije fair. Jebote. Ovo nije fair, ovo nije bilo fair sad, stvarno. To nisu u redu. Nisu u redu. Čo ti bre? A nisam lepo sklopila. A neću se završiti, samo sam ovako mi se uprelo. Sad moram proverim. Ajde, moram ja tebi da Proveri ti moje. Kako divno bilo, svaka ti čast. Pa i dalje je izgužvano. Baš si, pa pogledaj tvoje, molim te. A ta majica, ona uvijek izgužvana. Aha, jes. Pogledaj. Strah ti ga. Ovo ne valja ništa. Koji? Ovo. Pogledaj. A tvoje mnogo bolje. Pa jeste, vidiš kako je lepše ispeglana. Aha. Gledaj ovo ovdje sa strane, Milice. Strašno, ne znaš. Da. Sve tako. Jedino ti ova prva. A tebi pa prvo ne valja. Pa? Rezultat je otprilike isti, ali ja sam prvo. Pa ti si prvo sklapa. Šta da radim, izvini. I ja sad trebam spremati. Jeste. Ja trebam prvo makarone sa sirom. To bi bilo to u ovom videu, nadamo se da vam se svidjelo, ako jeste obavezno lajkujte i pišite da li sam ipak ja bolje ispeglala to. Ne, nisi, gotovo ti ćeš već to reći dok oni napišu. Ok, naravno bacite subscribe za još novih videa i challenge-a i tako toga i bacite subscribe na naš novi kanal Beauty with Milica i Jovana i to je to!
I zdravo svima, evo nas u kuhinji i sada treba da odradimo onaj challenge, pošto sam izgubila. Nije smiješno. Jes? Ovako, spremamo ovo. Zove se jagodica bobica, ali mi ne koristimo jagode, nego ćemo koristiti maline. Da počnemo. Za ovo sve je potrebno 350 grama jagoda, u ovom slučaju maline. Mi smo stavili malo manje zato što ne volimo toliko maline. Onda 200 grama krem sira, 120 grama i par kašičica mlevene plazme, ovdje ima valjda 120 grama, a te kašičice ćemo posle da uzmemo. Onda 180 grama šećera u prahu, jedan vanil šećer i jedna čestica šlag krema. Pa da počnemo. Znači u posudu stavimo stavimo krem sir. Stavite to, molim se, kad staviš u to. Priklinjate. Stavimo. Dalje. Šećer u prahu. Samo da izbarim. Sada ću uspjeti ovo. Bilo sve. Haha. Sad ovdje ima 200 grama. Možda ti izračunaj 180. Znači sad ti kažeš dosta. Ajde. Dosta. Ne znam. Još malo. Bolje bude slađe nego da ne bude slađe. Stavi još. Dosta. Ma totalno smo precizne. Dalje. Pozdrav. Onda stavimo česticu vanil šećera. Ja se izvinjam zato što se šta mi je? Što se kamerman se reka. Sram te bilo. Joj, sad sam umazala. Dalje, šećer u prahu. Sad. Ovo sve, znači krem sir, šećer u prahu i vanil šećer. Vanil šećer, nije neko različno da kaže vanil šećer. Izmiksamo. A to znači uključiti mikser i mutiti. Misli ti ga? Ja mislim da je ovo dovoljno, sve ima više da se mutira. To imam. Uj, sve mi šlusta. Ne vidiš se, ajde. Onda ovo odložimo, a zatim uzmemo maline i u blenderu ih malo ispasiramo. Sa mikserom smo završili, znači mikser isključite. Zatim uzmete blenderčić. Polomite pola kuće. Polomite pola kuće. Sada uzmemo malinice. Da sam tamo stavila. Joj, bljaka. Potrudite se da vam ne ispadnu. Kao da sam ubila čoveka, brate, pogledajte. Onda ove ispasirane malinice dodamo ovdje, čekaj samo da pogledam. Da. Ne mogu da gledam, ispovećalo se. Ne može. Bljak se čuje, muka mi. No ti ćeš prvo da pojedeš sve, ali dobro. Misliš? Tako. A zatim dodati plazmu. Wow. I sve promiješati.
Ja sam posle muka da jedem, ja znam kako izgledalo to pregledanje. Kako izgleda kup. Ušte miriše lepo. To. E sad, predlažem da probam. Da vidimo šta smo radili. Da li valja. Probam. Odlučili smo se da dam još malo šećera. Zatim probamo opet. Sad je dobro. I što se... E sada, ovo isto stavimo i uzmemo da mutimo šlag. Evo ga. A znala si neki grezi rato. Prvo, znači nakon što smo umotili šlag, imamo to ovako. E sad, prvo stavimo ovo. Zatim stavimo šlag. I na kraju plazma. Onda postupak ponovimo. Stavimo opet malo ovoga. Onda opet šlag. I na kraju plazma. Ta-na-na-na! Nadam se da vam se dopada ovaj svež letnji desert. Možete da stavite u frižider ili u zamrzivač malo da odstoji. Naprimjer dok ručate pa onda poslije imate da se zahladite ili tako nešto. Taman da bude lepo hladno. To je to. Prijetno!